Dobar dan, drugari, nadam se da ste dobro i da ste zdravo. Krenula je nova nedelja i novi časovi na televiziji. U ponedeljak ste radili pesmu o proleću koju je napisao Voja Carić i nastavit ćemo u tom tonu. Mi ćemo danas također raditi pesmu koju je posvećena proleću, napisao jedan drugi pisac koji se zove Momčilo Tešić. Momčilo Tešić je rođen u selu koje se zove Glumač, tamo je živeo i radio čitav svoj vek. Mnogo pesama za decu je napisao koje su skupljene u mnogo knjiga njegovih, od kojih su neke Otključana skrivnica, Seosko dvorište, Početak pesme, Dečje radosti, Šeretska posla i mnoge druge. Mi smo se već susretali sa Momčilom Tešićem kada smo učili pesmu Lek, koju vi vrlo dobro znate i kao Ajajaja. Pesma je i ispevana i slušali smo je više puta. Mi ćemo danas da radimo pesmu Slikovnica, koja je posvećena jednom od najlepših godišnjih doba, koje bi trebalo da je počelo, ali po vremenu napolju se da bi reklo, jer je hladno i pre neki dan je čak i sneg padao. Pa ja ću vam pročitati sada pesmu Slikovnica, vi lepo sedite, smestite se udobno i poslušajte, pa posle naravno da radimo i neke zadatke i neke rečenice da pišemo. Slikovnica. Na livadi našoj, kada dođu laste, od cveća i trava slikovnica raste. Slikovnica divna od zvončića plava, ognjice, maslačka i vižljastih trava. U njenome krilu prepelica spava, praporcima rose noć je ulepšava. Svakoga je jutra vecić prelistava. Ovo je pesma koja je, ako razmišljate ili opustite se dok je slušate, u mogućnosti da vam stvori prelepu sliku jedne livade pune cveća. Bar je tako u mom slučaju, ja ne znam kako ste vi zamislili, šta ste vi videli, ali sam sigurna da možete nešto da nacrtate vezano za ovu pesmu. Sada bih vas molila da otvorite svoje čitanke na 48. strani i da pročitate jednom sami ovu pesmu. Kada to uradite, vidite da li ima neka reč koju ne znate i koja vam nije jasna šta znači. Ako je tako, posavetujte se prvo sa vašom čitankom, odnosno sa onim malim knjigama ljubičastim koje su na dnu teksta, tu imate neke nepoznate reči. Ako i dalje ima reč koja vam nije jasna, tu su mame, tate, bake, deke ili učiteljica u krajnjem slučaju da joj se pošalje poruka da se pita šta znači neka reč. Kada smo shvatili šta znače sve reči, vreme je da radimo ove zadatke. Pošto smo uradili zadatke i sve završili, možemo još samo da nacrtamo tu sliku koja nam se stvorila pred očima dok smo čitali ovu pesmu i time da završimo današnji zadatak. I još jedna vrlo važna stvar koju želim da vam kažem, a to je da treba da radite zadatke, naravno, ali isto tako treba da se igrate i treba da maštate i to puno, jer je to nešto najlepše u vašem periodu života što treba da često i što više radite, jer mašta je najlepši deo detinjstva. Ljubi vas puno učiteljica, ostavite mi zdravi, pa se vidimo ponovo.